pas toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman. Dobar dan, danas su gostima Miško Pavlović. Dobar dan. Moj dragi kolega, mlađi do duše, ali kolega. Samo malo mlađi. Ja sam bila vršnjakinja sa tatom. Ovi dana je bio jedan lep povod, naravno, lep zbog toga što mislim da je Zoran zaslužio se neko njime bavi, tako kako se tvoja porodica bavi, naravno, mama Danka, prad Boba i ti. Dirljivo je zaista za jednog umetnika kad doživi to da su prvo sinovi takođe njegove kolege, a onda nakon njegovog odlaska biste nekako uzeli taj težak zadatak da nekog vremena na vreme pravite i knjigu i izložbu i da na neki način posjećate sredinu na one kojih više nema, ali u principu to nekako sećanje uvek izazove neke lepe emocije kod onih koji su znali, recimo konkretno sad tvog tatu, recimo, ja sam ga znala, bio je 6 gosti u mojim emisijima. Reci mi, kolika je to odgovornost? Da li razmišljaš, recimo, tada, s obzirom da tata bio veliki autoritet, sigurno i za tebi, za Boba? Pa on je bio veliki autoritet generalno, to je sad... Ja sam ga se plašao, majke mi dođe u emisiju, ja nisam imala onako tri čiste, kako će to sad ispaditi. Majke mi, uvijek sam nekako razmišljala, imala sam odgovornost veliku kad je ono u pitanju. U stvari, znaš kako, Zorana je trebalo stvarno dobro poznavati da vidiš sve njegove facete. On je imao samo jednu pojavu za javnost i jednu pojavu za, ne znam, intimnije krugove, ali generalno njegova pojava je zaista delovala autoritativno, pre svega zato što je on bio profesor veoma velikom broju umetnika koji su završili likovnu akademiju i pa posle fakultet likovnih umetnosti. Bio je i neko ko je bio i na funkcijama dekana, prorektora, zatim predavač u Sarajevu. Znači, 10 godina je on putovao Beograd-Sarajevo i tamo držao predavanja. Prosto njega su svi znali i onda na neki način takav je bio i njegova pozicija. I zbog toga što je početkom 60. godina kao vrlo mlad stvaralac stasao u određenom kontekstu, pre svega u kontekstu jedne vrlo jake generacije, ne mislim samo na Lazara Trifunovića, već mislim i na tu školu Beogradskog informela, gde su pored ovih mladih Živojina Turinskog, Fila Filipovića, Branka Protića i Šilje Todorovića bili i ovi stariji, Božičković, Popović i tako dalje. Laza Vozarević. Tako da, Zoran je dugi niz godina istrajavao i svakom decenijom postojao sve veći i veći autoritet. Tako da, meni je potpuno jasno zbog čega on uliva tako neko strahopoštovanje poštovanja. A ovo drugo deo tvojeg pitanja jeste vezano za neku obavezu porodičnu, prosto to je na neki način nama u legat ostavljeno, da njegov rad, njegovu veliku zaostavštinu s vremena na vreme ponudimo javnosti kao trenutak revalorizacije, u stvari, onog učinjenog. E sad, mi to radimo, odnosno majka pre svega, koja je tu motor cele mašinerije, radimo iz prostog razloga što je to važno podsetiti na određeni nasleđe koje određena osoba ostavlja u ovom društvu. Mislim da je to potreba ne samo pojedinaca ili porodica, već je to trebalo da bude kao jedan sistem gde sa svako malo podseća javnost na ono što su veliki pojedinci, ne samo iz domena kulture, umetnosti, nauke ostavili, već generalno, da bi u stvari to nasleđe se reperkutovalo i svakim novim naraštajem bivalo ponovo revalorizovano. Kao recimo u nekim tribalnim plemenima gde se kroz magijske rituale ponovo obnavlja stvaranje sveta, kod nas bi trebalo kroz te revalorizacije određenih stvaralaštva ili ličnosti usaditi mlađim naraštajima ko je bio ko. Dobro, a recimo, je li olakšanje to što ste i ti i Boba slikari? Recimo, pa nekako, čini mi se da lakše možete... U kom kontekstu je olakšanje? Ako je u pitanju konkretno rad naš kao stvaralaca,
Jeste i nije, znate, mi smo stalno pod lupom. I stalno smo u odnosu, referenca u odnosu na oca. Uh-huh. Mislim, slična je situacija i sa porodicama kakvi su Veličković i Milunović i druge te dinastije koje su imale nekoliko stvaralaca, nekoliko generacija stvaralaca u svojim redovima. Tako da, s jedne strane, jeste lakše zato što smo stasavali od malena u tom problemu i imali prosto, kako bih rekao, iznad kolevke umetnička dela, a sa druge strane, svet je mnogo suroviji u nekoj valorizaciji. Nisam mislila što drugo, da je lakše kad Zorana prezentujete sada, da li je lakše zato što ste već u toj materiji? Pa verovatno, recimo, verovatno, da. Zato što prosto smo i svojim nekim radom na dokumentovanju tih njegovih stvari odmah, neposredno posle smrti 2006. godine, pokušali da sistematizujemo. E sad, naravno da je potrebna i dodatna sistematizacija drugih koji su iz nekih drugih oblasti. Recimo, mi ne možemo da sistematizujemo ono što nije naša oblast. Recimo, tekstovi, članci, kataloški podaci, bibliografija i tako dalje. To mora da sistematizuje neko ko je stručniji od nas. Dobro, ali si Danka zaista mama. Ne, no, Danka je vaša, apsolutno žena koja je potpuno privržena svom delu svog muža. To je za svaku pohvalu. Ne, ja ih se sećam iz nekih druženja i ranije. Mislim, oni su bili kao jedno, mislim, prosto neodvojivi su bili njih dvoje i dirljivo je kako se ona danas, recimo, bavi zajedno sa vama njegovim delom i to... To je za nju strast. To je za nju strast i to je održava u formi. Kako i mentalno i fizičko. Kako da ne? Našla si dobar sistem za... Da, odlično. A reci mi, detinjstvo vaše, recimo, jesi ti na neki način još tada shvatio da ćeš i ti biti slikar kao otac ili... Ja sam kao mali želeo da studiram kao ubojstvo. Dobro. Bio sam potpuno opčinjen westernom. Ja sam do, recimo, 12. godine stalno nosio kaubojske pištolje, šešire, karirane košulje. Onda, posle toga, kako je moda evoluirala, onda sam nosio kaubojske čizme. Shvatio sam da se kaubojstvo studira na stočarskom odseku Poljoprivrednog fakulteta, pa je to već bilo malo onako manje interesantno. A umeđu vremenu sam se upisao u dizajnersku školu i onda sam hteo da budem dizajner, pa onda od dizajna prema grafici, od grafike prema slikarstvu. A to je bilo onako interesovanje da crtaš, recimo, u detinjstvu? A to sam non-stop radio. Da. Jesi, jel da? Da. Čak ima jedna dosta zgodna anegdota iz prve Beogradske gimnazije, kada je moja razredna došla i pitala je: aha, ko se u ovom razredu zove Miško? I sad ja, naravno, dignem ruku, kaže: sunđer u ruku i sve ono što si nacrtao po hodnicima da opereš. Dobro, to se potpisivo, da. Dobro. Ovo. A dobro, je li Zoran insistirao da crtate i ti Boba? Ne, nije. Ne, što je dobro. On nam je samo kupio bojice i mi smo... Nikad nije komentarisao to što radi. Kao mali, kad smo radili, on nas je dosta ohrabrivao, ali posle toga je bilo, kako bih rekao, neke zdrave kritike. Aha. I pozitivne i negativne, podjednako. Dobro, a šta je to, recimo, što ti pamtiš iz tog detinjstva, recimo, kad je otac u pitanju? Kolege neke koje su posle nešto drugo... Ja se sećam jedne vrlo lepe stvari. Mislim da sam imao oko 3 godine. Ili 4, ne znam tačno. Jedno vreme su oni sa Žikom Turinskom se okupljali na sajmištu. Aha. Ja sam strašno volao da idem sa Zoranom na staro sajmište u Žikino atelje, zato što je Žika imao fantastičnu kolekciju kubura, pištolja, ma svašta nešto. I onda je meni bilo kao detetu jako značajno da ja odem sa Zoranom. Uh-huh. Oni su tamo nešto pričali, ali ja sam se igrao sa tim pištoljima i bio sam jako zadovoljan. A slike te nisu zanimale u to vreme? Pa nisu, bilja. Tada je bio kaubojski svet najvažnija stvar za mene. A dobro, jel ti možeš da se sjetiš, recimo, šta je to prvo što ti se dopao, recimo, kad je slikarstvo u pitanju, recimo, sve jedna likovna umetnost, neki umetnik, recimo, ajde, sem tate, recimo, koga ste imali u kući, pa je to bilo normalno. Šta je to što si registrovao prvo, recimo, da si odreagovao na nečije delo? Pa možda nije na slike.
Znam da sam kao mali, isto tako nešto 3-4 godine, bila je neka izložba pop arta. Aha. U Muzeju savremene umetnosti i meni je to šarenilo bilo jako zanimljivo. I bila je neka instalacija sa nekim magnetima, ja sam se tu igrao i bilo mi je fenomenalno. Ali sad, da kažem tačno ime i prezime nekog autora ili tačnu sliku koja me fascinirala, ne mogu to, zato što prvo bio sam jako, jako mali. Ali znam, sećam se, kad sam gledao porodični album, onda su neke neka sećanja su navirala i kroz ta sećanja sam ja maglovito naslutio da je bilo nekih vrlo živih slika, onako jakih u boji, koje su me fascinirale. A kasnije? Pa dobro, kasnije je to išlo sukcesivno. Imao sam nekoliko velikih ljubavi, pored mog profesora Vladimira Veličkovića, čiji rad zaista jako cenim. Tu su bili još i, ne znam, Alberto Giacometti, recimo, kao crtač, pa i kao slikar. Već manje kao vajar. Picasso u jednom trenutku bio meni jako omiljen umetnik, ali posle sam shvatio da je u stvari najvažnija stvar kod svakog umetnika pronaći nekoliko ključnih slika i biti vrlo kritičan prema ostatku. Tako da, kako bih rekao, kod svakoga nađem po nešto, ne baš kod svakoga, ali kod većine nađem po nešto, ali u principu sam vrlo kritičan prema većini rada. Dobro, ali dirljivo je to kako vi koji ste kod Vlade studirali, kako svi imate za njega nekako lepe reči. Zato što je on imao jedan fantastičan odnos, pre svega sa mladim ljudima. Imao je jedan topao paternalistički stav gde on nudi svoju pomoć. On je zaista bio dušan na dlanu, mislim, objektivno. Ja nisam bio kod njega lično, zato što sam bio stipendista, pa smo se mi viđali, imao sam tu slobodu da biram da li ću da budem u klasi, da zauzimam mesto nekom studentu ili mogu da radim u Siteu, pa da budem malo nezavisniji. Ali znam da su mnogi studenti imaju veliku, kako bih rekao, i topla sećanja na Vladu i zbog toga što im se on našao u određenim situacijama. Da, kažem, uglavnom svi lepo reaguju, što je u krajnjoj varijanti dosta retko, mislim. Ljudi nekad profesore drže kao nužno zlo i kao nekoga. Da, pa to zavisi od ličnosti. Da. Ja mislim da je Vlada takav da je on zaista neko koji je veoma veliko dušan. Da, očigledno.